Violeto, dobar dan. Dobar dan, nešto za tebe i sve Piroćance. Da, Piroćanci su ti na srcu, to se potvrdilo. Yes. Pa ako je neko radio na afirmaciji pirotskog ćilima, ako je neko nastojao da, ne samo pirotski ćilim, da se ono naše se nađe u svetu i da se o tome govori, krivac pod navodnicama si ti. E pa danas govoriš za dva, sad ću se šali malo, eminentna medija. Jedan je bio malo pre nijedan, a ovaj drugi je za naš portal, vidjet ćete ceo svet. Dakle, tema o kojoj si danas govorila je veoma interesantna i dodiruje mnogo toga što je u ovom trenutku aktuelno, zahvaljujući i tebi i u Pirotu. Pa ćete zamoliti da kažemo sve ono što je najinteresantnije. Hvala ti, Nešo. Ovo sve što smo do sad uspeli smo radili zajedno i uz podršku vaše lokalne samouprave i Zadruge Damsko srce i mnogih ljudi koji su u Pirotu angažovani i aktivni da se sačuva ćilimarstvo i vas medija, rekla bih posebno tebe. I mislim da smo tu uradili dobar posao, iako je i pre naših ovih napora baš ćilim već bio pozicioniran kao nacionalni brend i to je nekako zajedničko dobro koje se prepoznaje i van okvira Srbije. Ono što smo mi poradili kao jedan od efekata naših kolonija je da nominujemo sva tri naša ćilima za upis na UNESCO-vu listu. Uz vaš pirotski tu smo nominovali i staparski i sjeničko-pešterski, su sad sva ta tri ćilima upisana na našu nacionalnu listu nematerijalnog nasleđa. Imali smo nekoliko poseta ljudi iz Centra za nematerijalno nasleđe koji su bili u Pirotu i procenili su da je vaš ćilim najspremniji za upis. I evo, baš smo prošle nedelje bili na vezi sa nacionalnim komitetom da se interesujemo za status aplikacije i nadamo se evo da će on vrlo brzo doći na red kao sledeći element za upis. Mi za sad na tu listu u UNESCO imamo upisana četiri elementa. To su slava, kolo, pevanje uz gusle i od prošle godine ova zlakonska lončarija. Što je onako solidan rezultat, ali mislimo da to mora mnogo brže da se radi, zato što imamo sve manje zanatlija, proizvođači su nam seniori, vremešni su i svakog dana ih je sve manje. Što znači da je to nasleđe koje mi čuvamo ugroženo i zbog toga ove procedure treba da ubrzamo i da što više na tome poradimo da bi se ti elementi sačuvali, jer on je upisan na UNESCO. Tu radimo dvostruki posao. Jedan je za Srbiju da se podigne vidljivost naše zemlje, da se jača imidž, ugled, da se čuje za ove elemente, a drugi je onaj efekat koji onda ćemo mi ovde da osetimo, jer ono što je jedna od dobrih posledica upisa na UNESCO je to što ta mesta postanu turistički atraktivna, privlače mnogo više pažnje, privlače finu publiku koja dolazi da vidi te sadržaje i uglavnom bude značajna za lokalnu ekonomiju, jer su to turisti koji su platežno sposobni. To sam upravo hteo da te pitam, Violeta. To sam upravo hteo da te pitam. Šta Pirot, šta Ćilim, šta Srbija dobije ovim što će se on naći na UNESCO-ovoj listi? Potiže se rejting, veće interesovanje, da tako kažem, skuplji smo. Pre svega nekako sa ove strane vrednosti, da tako kažemo, da. To je pitanje nacionalnog interesa, pitanje našeg kulturnog identiteta, kako nas drugi vide i kako mi želimo da budemo viđeni u svetu. To je svakako kroz motive sa vaših ćilima, jer oni univerzalno komuniciraju, vizualno, i to su motivi koje i druge nacije prepoznaju. Neki od tih motiva su nam i zajednički, oni sežu vekovima unazad i zastupljeni su u različitim područjima slični elementi, ali ono što nekako ti elementi za nas univerzalno rade je to da nam podižu imidž zemlje, jačaju vidljivost, ugled, pomažu da se naša zemlja rebrendira upravo kroz te elemente i to je ono što mi hoćemo da postignemo. Ti si danas u prvom delu razgovora
rekla dosta toga o položaju, o statusu tih preduzetnika, o tome da ih treba doživjeti, vidjeti, pomoći. Ja bih rekao da NALED tu čini dosta toga, ali ima dosta toga i do države. A ima još jedna tema o kojoj ćemo ti i ja razgovarati nekom drugom prilikom, a to je brendovi, konkretno pirotski brendovi, a sirovina nema. Ali to je jedna posebna tema o kojoj treba da brine i država, a ne samo ti, Vladan Vasić, ja ponekad i tako dalje. Jeste, sve, kako kažeš, mislimo da je ovo par excellence posao za državu, baš zato što je to posao od javnog interesa, nacionalnog interesa, nešto što pomaže da mi razumemo ko smo i kako želimo da budemo viđeni. I tu ima pomaka konkretnih, merljivih. NALED jako zagovara očuvanje kulturnog nasleđa kao pre svega stub lokalnog razvoja, da što više sredina unutrašnjosti prepozna da im je tu perspektiva. Tako je. Jer iz tih aktivnosti se dobijaju ti kreativni poslovi koji čuvaju identitet lokalnih zajednica, oni prave taj kontinuitet znanja, čuvaju ta zajednička dobra i stvaraju proizvode dodatne vrednosti. A ti poslovi na kojima se radi su često i terapeutski, i duhovno, i fizički, a i ekonomski. Tako da ima jako mnogo argumenata za to zašto ti elementi treba da se čuvaju. I ono što je posebno važno, što oni u velikoj meri doprinose afirmaciji i osnaživanju žena. Te aktivnosti su najčešće kanal za žene da sebi... Ja bih rekao da je to broj jedan za njih. Samo zaposle, da. Tako da, to su sve razlozi zbog koji treba snažnije podržati te proizvođače. Pre svega da se ova subvencija koju trenutno neko ko hoće da otvori preduzetničku radnju može da dobije od države, ona je 250.000, mi kažemo da treba bar da se duplira i da bude u onom iznosu minimalne subvencije po radnom mestu kod investitora u fabrikama. Jer ovo su sasvim neke drugi poslovi, fini poslovi, gde treba podržati te zanatlije da od toga što dobiju države ne bude to samo dovoljno da se plate obaveze države u tih godinu dana, nego da taj zanatlije zaista može da krene. I treba ih rasteretiti različitih obaveza, NALED se zalaže da se uspostavi neoporezivi iznos zarade, znači da neki 150 evra, to ima kao praksa u drugim zemljama, u Nemačkoj recimo, da to bude neoporezivi iznos, jer je jako važno te ljude postaći da se registruju, da rade, da privređuju, da legalno rade, ali ih ne treba opteretiti tim nametima, jer to je ono što ih gura da ostanu u sivoj zoni i da rade van nekih legalnih tokova. Tako da ta subvencija bi trebala se poveća za sve one koji su upisane na nacionalnu listu. Treba vidjeti, treba da znaju šta im sleduje. Jer to da se upišete na nacionalnu listu je veliki posao. Mislim, ko to oposli i primi se toga da čuva neki od tih elemenata, kao što je recimo pirotsko ćilimarstvo. Izvini, Violeta, osim NALED-a, samo te pitam. Ko ovde u lokalnoj samoupravi treba po vokaciji da brine o tim ljudima? Neko odeljenje za privredu, ne znam, neko... Da. Kancelarija za ekonomski razvoj, one postoju pri svim opštinama, turistička organizacija isto, privredna komora, svi oni imaju svoju ulogu i svoj deo. A ono što se mi zalažemo je da se nekako vrati dostojanstvo tim proizvođačima i rukotvorinama i da to kad se upišu na nacionalnu listu, recimo onda automatski ulaze na listu proizvoda koje recimo gradonačelnikov protokol koristi za susrete sa zvaničnicima, isto recimo generalnog sekretarijata, da tu imaju prioritet da dobiju dodatne poene na konkursima, da to kad se, kažem, primite tog posla i kad se upišete na listu, da vam onda to nešto i obezbeđuje, da vam garantuje nekakav prihod i status